Luna Giovanni odgovorila je na pitanje kako joj se činilo izlaganje svog oca Gagija u emisiji Amnezija, te je otkrila da nije bilo sve istina. Nije mi se svidjelo jer nije pričao istinu. Ja dok sam bila u izolaciji, par puta sam odreagovala. Nisam otrčala u radio da vrištim. Sačekala sam da se završi. Neke stvari koje je rekao nisam bila upućena. Neke stvari nisu bile istina koje je rekao. Ja sam htjela da poklonim. Andrej nije htio da prihvati. Ona mene gleda kao neprijatelja, kao da ima dve ćerke. Govorila je Luna. Ti manipulator nećeš biti. Ja sam rekla da imam dve ćerke o kojima sada brinem. 3 godine sam bila samo tvoja majka. Rekla sam ti puštam te ljubavi. Ne želim više g da jedem. Odbrusila je Anabela.